Na programu televizije Kragujevac sledi emisija Čista posla. Saznajte da li će rezultati pregovora sindikalnih predstavnika Zastava automobila i Namenske sa vladom Srbije obezbediti opstanak fabrike. Više o tome govorit će gradonačelnik Veroljub Stevanović, predsjednik sindikata Zastava oružja Jugoslav Ristić i predsjednik sindikata Fabrike automobila Zoran Mihajlović. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Čista posla. Večeras ćemo govoriti o Zastavi. Zastava oružju i Zastava automobilima. Govorit ćemo o pregovorima sa vladom Srbije, odnosno nadležnim ministrima i zahtevima sindikata u ove dve fabrike. U ovim pregovorima kao medijator učestvuje i gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović, koji se verovatno trudi da u tim pregovorima postigne najbolje kako za grad, tako i za dve najstarije kragujevačke fabrike. O tome ćemo sa njima večeras razgovarati. Da li se može dobiti i da li Kragujevac, odnosno kragujevačke dve najveće fabrike, mogu dobiti ono što su ministri pre nekoliko meseci u Kragujevcu obećali. Zato su sa nama večeras gospodin Zoran Mihajlović, predsjednik samostalnog sindikata u fabrici Zastava automobili, gradonačelnik Kragujevca gospodin Veroljub Stevanović i Jugoslav Ristić, predsjednik sindikata čuvene Kragujevačke Namenske. Dobroveče i dobrodošli. Hoću da napomenem da je večeras, naravno kao i svake nedelje, otvoren telefon za pitanje gledalaca. Broj je, ja verujem, već dobro poznat, 335579. Možete postaviti pitanje našim gostima. Da krenemo od toga šta je to što sindikati zahtevaju od vlade, gospodine Mihajloviću? Pa koliko smo puta ponovili naše zahtjeve, više smo postali dosadni vjerovatno i građanima Kragujevca, a ne samo ministrima, odnosno vladi. Ono što su obećali u maju mesecu tražimo da ispune i ono što tražimo to je da do oporavka ove dve, a ja bih rekao, zaboravili smo ovdje i kamione, a tu je, da kažem, i nemilice, moramo da pomenemo i radnike koji se nalaze trenutno na ZZO i koji od naših rešenja, odnosno rešenja ovih problema, zavisi njihova egzistencija, odnosno njihova sudbina. Tražimo jednostavno da se subvencionisanje proizvodnje u ove tri fabrike nastavi do momenta dok se ne nađe rešenje za njih, da se investicije koje su potrebne, odnosno ulaganja da bi se došlo do strateškog partnera, izvrše. I ono što je bilo treći zahtjev, to je bilo da se onaj uvoz, famozni uvoz polovnih automobila na neki način stavi pod neku kontrolu. Dobili smo neka obećanja. Nažalost, do današnjeg dana vrlo malo se toga realizovalo, gotovo ništa. A da li su vaši zahtevi realni u odnosu na objektivnu situaciju, kako u zemlji, tako i u gradu? Znate šta, realna situacija u zemlji i u gradu bila je 2000. godine, 2001. godine. Mi smo prva fabrika, odnosno prve fabrike koje su došle pod udar onog DOS-ovog režima. Doživjeli smo da smo polovinu radnika prebacili u neko stanje u kome se ne radi, odnosno otišlo iz fabrika negdje blizu 15.000 radnika i tada nam je obećano od tadašnje vlade, bez obzira ko sad sedi u toj vladi, to je vlada Republike Srbije, tada nam je obećano da će u roku od 4 godine da se nađe rešenje za naše fabrike i da će oni radnici koji se nalaze na ZZO biti vraćeni u fabrike i da će ovo funkcionisati. Nažalost, evo 5. godina, mi se još nalazimo na početku, a možda čak i iza ovog početka. Šta gradonačelnik može kao medijator u ovoj situaciji? Znači, vi posredujete u pregovorima između sindikalnih predstavnika dve, odnosno tri fabrike i nadležnih ministara. Kako vi nastupate tamo? Kao neko ko podržava vladu ili neko ko podržava sindikalne predstavnike? Pa evo, mislim, prvo da pojasnimo šta to ja radim tamo. Znači, ja nisam nikakav medijator, ja sam deo tog tima koji s njima razgovara i oni su tu neka to potvrde. Mi imamo potpuno isti stav što se nastupa tiče i zahteva tiče. Znači, ništa tu nije različito. Ja podržavam vladu, to je jedna druga priča, o tome ćemo da razgovaramo. Verujem posebno premijeru i njegovom kabinetu i očekujem da se taj problem reši. Ali, znači, mi smo ispostavili, dakle, sindikati, zahteve koji su apsolutno na mestu. Mi sindikati, tako ste rekli. Mi sindikati, mislim, zajednički je se to dogovorilo, jer ja nisam mogao, niti bilo ko u ovom gradu može da kaže da je nešto suvišno od onoga što je traženo. A evo, najkraće ću da kažem. Dakle, pored ovoga što je gospodin Mihajlović rekao, vi ste postavili to pitanje, dakle, čista posla. Da li su zahtevi opravdani? Potpuno su opravdani.
ovim zahtjevima se posebno opterećuje budžet Republike, ovim zahtjevima recimo koje je ispostavila fabrika automobila. Jednostavno se traži da se subvencije nađu na nivou onih od prošle godine i to čak ne na nivou plana za prošlu godinu, nego ostvarenja za prošlu godinu koji je bio otprilike 30 pa je možda više posto manji od plana za prošlu godinu. Vlada jeste umanjila subvencije svima za 25%, osim fabrici automobila koje su manje subvencije 15%, ali mi kažemo to je nedovoljno, ne može fabrika da funkcioniše na pravi način, ne može da dočeka početak proizvodnje Zastave 10 i ne može da ostvari plan proizvodnje. A time znači i budžet Republike, kako hoćete, strada time što vi ne proizvodite dovoljno i ne prodajete dovoljno. I onda smo ispostavili čak jedan zahtev koji je potpuno u redu i na mestu i mislim da je prihvatljiv za svakog normalnog. A on otprilike glasi ovako. Dok dođe vreme kada mi sabiramo to dalje tih 15% već izvesno za fabriku ili nije, da mi rasporedimo ovih milijardu, a tražimo oko milijardu 240 miliona, da ih rasporedimo u 10 meseci, pa na kraju tog 10. meseca ili toku 10. meseca da pregovaramo šta će to da se desi u zadnja 2 meseca. I svakom normalnom je sada jasno da to mora da se ostvari, da to treba da se ostvari. Ja sam to i premijeru, dakle, preneo. A recite mi, kako reaguju ministri kad vi odete kod njih? Kako ko? Oni su ljudi, svedoci svega toga kako ko i mislim nismo zadovoljni nastupima svih u vladi. Nekima da, nekima ne. Jednostavno, neke stvari se i ne razumeju do kraja. Ako fabrika oružja ispostavlja sljedeći zahtjev i kaže mi smo potpuno stabilna fabrika od početka 2007. godine, uz neke, naravno, dodatne intervencije, mi se ne imali ili još na neke druge stvari, čak smo spremni da zaposlimo određen broj ljudi sada, koji nije zanemarljiv, prilično veliki, i vrlo smo odgovorni kada kažemo da nećemo nikoga da otpustimo, a kao zahteva se da se nekih 600-700 radnika otpusti. Znači, spremni smo na to, potrebno je samo da nam se dodatna injekcija da od nekih 320 miliona na ovaj ili onaj način. To ne mora da budu subvencije, to može biti nešto drugo, a mi smo to i predložili zajednički, dakle, vladi, to su neki stokovi oružja sa depoa vojske i neke mogućnosti da fabrika to, a dakle, fabrika koja ima tržište i ne može da proizvede za to tržište. Ja ne znam fabriku u zemlji koja ima takve pozicije i to se tako predstavi i mi samo čekamo odgovor. Ja hoću da verujem, još uvek verujem i potpuno njih razumem zašto u ovom trenutku ne verujem, ali ja hoću da verujem da će to da se desi. Jer nikako ne može da mi uđe u glavu i u svest da neko ne shvata da najstarija fabrika u zemlji i možda najstabilnija od Nove godine u zemlji mora da dođe u tu fazu tako što će dobiti tih 320 miliona, ali da podsjetim da smo u prošle godine imali jako velike subvencije, da ih ove godine nemamo u toj fabrici. Dakle, kad pogledate, ja nikakav tu medijator nisam, ja potpuno isto mislim kao oni. I vrlo sam spreman da do kraja ovo branim, ali tražim samo jedan mali prostor, razumeće me i zašto, hoću da verujem premijeru i njegovom kabinetu, mislim da će problem da reše, potrebno je, dakle, malo razumevanja, ali u suštini istrajeće se na ovim zahtjevima, oni su potpuno opravdani, ovo mora da se desi Kragujevcu, pa neka razmišlja kako god ko hoće, jer jednostavno te dve, govorim o ove dve fabrike, malo je drugačija situacija s fabrikom kamiona, dakle, ove dve fabrike, posebno fabrika oružja, se dovode u jedno sasvim stabilno stanje, a fabrika automobila se podiže na jedan daleko viši nivo, s tim što već negde pri kraju godine počinjemo sa proizvodnjom Zastave 10, već prvi kontingent stiže, mi smo, dakle, spremni. Ovi drugi zahtjevi, dakle, oko 15 miliona evra o kojima govorimo za ulaganja i oko uvoza automobila, to su opet neke druge stvari. O tome ćemo malo detaljnije kasnije. Ovo je, dakle, potpuno iste stavove imamo, dakle, mi isto nastupamo, isto mislimo, samo ja tražim mali luft ili mali prostor. Dobro. Gospodine Ristiću, evo, gradonačelnik kaže da ima poverenje u premijera i da veruje da će on ispuniti obećanje, razgovarao je sa njim. Da li vi imate poverenje u vladu i očekujete li da će oni ispuniti ona obećanja koje su dali još u maju prošle godine, koliko se sećam? Kada bih ovog trenutka rekao da imam poverenje, bio bih iracionalan. Kako mogu da imam poverenja ako su nam u maju prošle godine obećali toliko toga što nisu ispunili? Na primjer, šta? Pa ja bih vas podsjetio samo za povoljan kredit iz Fonda za razvoj od 75 miliona, koji je u tom trenutku možda značio jako mnogo i koji bi danas mogao da znači manje subvencija. Ja mislim da se očigledno radi o lošoj nameri. Ako se zna da smo mi fabrika sa većinskim državnim vlasništvom, da imamo proizvod koji ne možete da iznesete da prodajete na pijacu, a možda ćemo i to pokušati, recimo mitraljeze, automatske puške,
Znači, koji je to privredni subjekat u ovoj zemlji ima više prava na državnu pomoć? Znači, mi ne tražimo jednu besprekidnu pomoć. Znači, mi se nalazimo u procesu restrukturiranja zaključkom vlade od 10. marta prošle godine. To je jedan sveobuhvatan proces koji ne podrazumeva samo subvencionisanje, već i ulaganje u investicije i razvoj. Podsjećam, znači, država je većinski vlasnik kapitala. Šta je to još što nisu ispunili ministri od onoga što su obećali kada ste poslednji put pretili štrajkom, protestima, smenom vlade? Tada je svašta obećano. Osim kredita iz Fonda za razvoj, odnosno za podsticaje izvoza, šta je to još što nije ispunjeno? Pa lepo ste rekli, tada je svašta obećano. Znači, mi vam preporučujemo da pustite naš spot koji su svi elektronski mediji u Kragujevcu odbili da puste, da svi gledaoci vide šta su to tada obećali, da im ne objašnjavamo. Znači, napravili smo jedan snimak koji govori o tome. Znači, mi tražimo da objasne zašto smo u prošloj godini imali 450 miliona subvencija, a u ovoj godini kažu to je nula. Da li je to logično za fabriku koja ima proizvod koji nije na slobodnom tržištu i gde država ni jedan jedini dinar neće da nabavi robu za potrebe vojske i policije? Znači, mi bi razumeli da su subvencije umanjene proporcionalno na smanjenju državnog fonda za subvencije. Ali reći nula, onda se radi o nameri. Ako hoćete, mogu još da vam ilustrujem kako se govori. U Ministarstvu privrede kažu zablindirat će vrata i postaviti video nadzor. Gde? U Ministarstvu privrede. Da niko iz zastave ne može da uđe tamo, neće cijela Srbija da se solidariše sa zastavom. Pa ja mislim da je to trenutak da ceo Kragujevac ustane protiv tih koji tako govore. Zastava je Kragujevac, zastava je grad. Interes svih građana ovog grada jeste da zastava i sve ove fabrike rade. Ili ćemo biti Bor, Majdanpek, znači i onih koji ne rade i koji ne razmišljaju na taj način, ali moraju da razmišljaju da li će im nekretnina vredeti 100 ili 200 evra po kvadratu ukoliko ove fabrike ne rade. Bez ovih fabrika Kragujevac ne postoji. A dobro, može li se na subvencije gledati kao na neku vrstu donacija vlade fabrikama koje već otprilike godinama unazad ne ostvaruju nikakav profit? Dobro, to nisu donacije, to je opet vezano za neke obaveze koje fabrike imaju to, ali sa nekim stvarima ja ne mogu baš do kraja da se složim, ali tu smo da i polemišemo oko toga šta jeste, šta nije. Tačno je da je tih 75 miliona koji nisu došli u namensku usložilo mnogo stvari u namenskoj i da su te pare bile prisutne onog trenutka kada je to obećano, verovatno sada ne bismo pričali o ovoj visini tih sredstava koje nedostaje. To se slažemo. Ali, recimo, tad su obećali da je 240 miliona do kraja godine u tom trenutku, po ne znam koliko, 40 miliona mesečno i to je ostvareno i mnogo toga. Dakle, što se namenske tiče, to je tačno. Taj deo je upravo takav. Što se fabrike automobila tiče, tu su, kako sam malo prepomenuo, umanjene subvencije za nekih 30-ak, možda i više posto, što opet dovelo do određenih problema koje tu imamo. Ali, da se svedemo na ovo šta je sada potrebno. To je sada najvažnije. Znači, sa 450 miliona subvencija u prošloj godini fabrika oružja nema subvencije ove godine. Dovoljno je 320 da bismo došli zaista na jednu poziciju u toj fabrici da sledeće godine nemamo subvencije, jer smo svesni da sledeće godine verovatno uopšte neće biti subvencija. To je ministar u maju i najavio. Da bi došli dotle i da bismo otvorili mnoge prostore koji su već pred nama, ukoliko se sve to dogodi na pravi način, potrebno ti 320 miliona. Sad, šta ja ne razumem, recimo, da vi jednu firmu i najstariju i najstabilniju i možda i najperspektivniju u mnogim stvarima, zbog tih 320 miliona vratite 5 koraka unazad. A možete vrlo jednostavno, dakle, ne samo zbog mira, nego jednostavno tu firmu koja je potrebna da bude u tom stanju i ne samo zbog Kragujevca, nego zbog čitave Srbije, industrije Srbije, sa tih 320 miliona vi dovedete u poziciju da bude vrlo stabilna, da otprilike iza toga nemate nekih posebnih problema. Ja ne razumem da se istog trenutka ne odluči to. To nije jednostavno, Šta znači, malo pre ste vi rekli, tražite malo vremena, lufta ili kako se... Zašto? Koliko? Šta to znači? Pa to znači nekoliko dana, 10-ak dana. Ja sam još jednom prilikom to tražio, ja to, znači, vrlo otvoreno pričamo, vrlo smo jedni prema drugima iskreni, probamo zaista na sve moguće načine da se stvari odvijaju na pravi način. Jednom, baš u sindikatu, kad su bila sva 3 sindikata, upravo tražili na mali luf da dođemo do nekih pregovora, došli smo do nekle, ali zbog komplikovanih stvari i sa vojnom industrijom, odnosno sa vojskom, bolje reći,
a i uopšte sa tom vojnom industrijom, a prema vojsci, prema vladi, potrebno je još malo prostora. Jer to nije tako jednostavno da vam ne pominjem savjet ministra koji treba donese neke odluke i neke druge koji treba donese neke odluke, da ne pominjam opet neke kanale kroz koje ide to oružje, što svi znamo, dakle, prema Crnoj Gori, izvoz koji nije dobar, ne samo zato što je to neka cena koja nije prihvatljiva, nego i zbog toga što se remeti imidž fabrike, jer ako takvo oružje ode, to je neko oružje koje je već u nekom drugom stanju, znači treba ga malo doraditi, onda ova fabrika koja ima najveći rejting ili među najvećim u svetu, jednostavno dolazi po znak pitanja upravo zato što se na taj način to oružje izvozi. Dakle, treba sve to prevazići i zato je potrebno malo vremena. Hoćete li vi dati malo vremena vladi? Pa mislim da mi više vremena nemamo i mislim da stvarno je vreme prošlo, ali bih malo komentarisao ovo, pošto se dosta troši ova reč. A šta znači i to vaše, mi više vremena nemamo? I to slušamo poslednjih 5-6 godina. Više su nam ta obećanja došla preko glave. Mislim da stvarno ili ćemo nešto da počnemo da radimo i konkretno da više ne pričamo o tim subvencijama. Mislim da se koristi loš termin subvencije. Subvencije se koriste, to je neki poklon. Za, recimo, poljoprivredu, kad se desi neka elementarna šteta, pa se seljacima nadoknađuje ono što su izgubili. Ovde vlada ne daje nikakav poklon. Ona svakoj godine svoj ulog uvećava u ovim firmama. Postaje većinski vlasnik. U trenutku kad se bude privatizovala Zastava, gro para će otići državi, odnosno državnu kasu, ona će to sve vratiti. S druge strane, kad kažemo subvencije, mnogo bolje je kad fabrika automobila koja troši subvencije, recimo to je sad neka cifra od nekih 11 miliona eura, napravi 12.000 automobila ili 13.000 automobila i ostvari, da kažem, prihod. Napravi neki promet od 48 miliona eura. Znači, 38 miliona je viška kad fabrika radi. Sa time živi kooperacija, živi 100.000 radnika puta njihove porodice. Zar je toliko radnika? Toliko je radnika posredno i neposredan način uključeno u izgradnji automobila. Ovog trenutka? Da. Tako da vi imate jedan najsloženiji proizvod posle aviona i automobil. Najveći broj radnika zapošljava automobilska industrija. Šta bi se desilo kad bi sad, recimo, fabrika automobila bila zatvorena, nema više subvencija, nema tih 11 miliona? Dobro, pa država bi morala iz nekih rezervi da izvadi tih 48 miliona i da plati socijalu tim ljudima koji neće da rade. Šta je problem u razgovorima sa vladom? Šta je to na što vlada ne pristaje? Pa pazite, problem, mi imamo sa svakom vladom isti problem. Mislim da ne shvata dobru priču. Svi mi kažemo i tražimo da se vlada jasno odredi treba li ovoj zemlji autoindustrija ili ne treba. I šta vam oni kažu? Oni kažu deklarativno, imamo čak i potpisano i od Koštunice i od gospodina Bubala, da je vlada iz automobilske industrije učinit će sve napore da oporavi to. Nažalost, ništa se ne dešava na oporavku. Oporavak autoindustrije košta. Mnogo manje košta nego ovo što se mi sad razvlačimo, rastežemo i pričamo o nekim subvencijama svake godine i ubeđujemo se sa vladom da nam ove godine treba ovoliko ili onoliko. 15% nije tačno da je 15%. Prošle godine smo dobili 1.200.000 od 1.400.000 koje su promijenili. 28% manje nego što smo trebali da dobiti. Šta to u praksi znači? Kako to izgleda? Pazite, sad ove godine dobijate na onih 28% još 15% manje. Vi u ovom trenutku ne možete da organizujete proizvodnju da vas kooperacija prati. Znači, sve što ide ispod 1000 automobila, 1100 automobila na mesečnom nivou, kooperacija ne može da prati, odnosno sa mnogo malim nivoom proizvodnje oni padaju u kolaps. Odnosno, ne mogu da kupuju repromaterijal, da isplaćuju plate i da rade u nekom krugu. Znači, proizvodnja nije isplativa? Nije isplativa ona ni sa 1.200.000 do momenta dok ne dobijemo tržište koje će da kupuje automobile. Odnosno, nećemo moći ni da prodajemo ove automobile dok ne dobijemo novi model. A zar se nije sasvim logično postaviti pitanje vredi li ulagati u proizvodnju koja je u ovom trenutku neisplativa, je li tako? Da. S obzirom da na svetskom tržištu imamo priliku da vidimo da recimo jedan General Motors na 1000 radnika planira da otpusti ili je već otpustio. Čemu se onda može Zastava nadati u ovom trenutku? Recite mi sad ovako, Slovenija nikad nije imala autoindustriju, napravila je autoindustriju. U Mađarskoj nije bila uopšte, u svim zemljama koje su prošle tranziciju ili su u procesu tranzicije, evo u Mađarskoj 3 automobilske industrije se prave. Znači, vlada tamo gleda da zaposli što veći broj ljudi, da reši problem nezaposlenosti. Znači, otvaraju se firme koje mogu, odnosno te profitabilne firme koje mogu da zaposle veći broj ljudi kako bi rešili problem nezaposlenosti. Ovde postoji automobilska industrija, neko hoće da je ugasi. A zašto, gospodine gradonačelniče? Pa ja to ne vidim tako da će neko da je ugasi, ali ako mi dozvolite da me ne prekidate. Znači, najprofitabilnije je ono što se radi u automobilskoj industriji. To je činjenica i u tome nema razloga da razgovaramo.
ako fabrika počne da radi na pravi način, a mi se nadamo da će tako biti, preko 70% srpske industrije će biti zapošteno. Tačka. Završena priča. Ali, zašto sam rekao da me ne prekidate? Dakle, ovo što su naši zahtevi, ponavljam još jednom, naši zahtevi, u tome ćemo se istrajati, to je opravdano, ja očekujem da se to ostvari. Zaista. Znači, da više o tome ne polemišemo. Vrlo su opravdani, ne zahtevaju mnogo od budžeta, samo male preraspodele, pogotovo u fabrici kamiona i fabrici automobila, nešto je drugo sa fabrikom oružja, ali znači nije neki poseban napor. I ne bih mogao da razumem da to vlada na kraju ne ostvari, samo kažem potreban je mali luft. Ali, da se nekih stvari podsjetimo. Gde smo bili pre godinu i po dana? Znači, nekih činjenica. U sve ovo što znači nema odstupanja, ovo mora da se desi. Dobro. Fabrika automobila je bila u jako teškom stanju, mnogo težem nego što je sada. Dug sa Fiatom nije razrešen, mnoge dileme, mnogi problemi, nepoznanice i tako dalje. Sada smo u neuporedivo boljem položaju. Zahvaljujući naporima ljudi u fabrici, svih ljudi u fabrici, ljudi oko fabrike, pa i vlade Republike Srbije. Slično ili isto je to u fabrici oružja, čak možda i bolje. Ne čak, nego jeste bolje. Dobro. Sad samo da postaje, pošto je tako sigurno, znači tu ima i zaslugi vlada. Ali dakle, mi o ovome sad treba da pričamo. Dakle, ne odustajemo od zahteva, oni su opravdani, jer ne možemo da razumemo da smo već pri kraju tog tunela, izlazimo, gotovo je, i da sad neko ne razume to, nego soli tamo negde po Srbiji, možda nešto ovde ili onde, zbog ne znam čega, a mi koji izlazimo iz tunela, što smo sad to mi, pa mi smo, znači jedna, druga i treća fabrika, treba da zbog toga trpimo pa da zaostajemo još neki korak unazad. A ja sad moram da vas pitam. Toga. I to je, dakle, čitava priča. Ko soli? Šta soli? Zašto se to? Pazite, Srbija nije samo Kragujevac. Ja ih donekle razumem. Dobro. Ali ja drugačije gledam na stvari. Dakle, ja bih uvek sva sredstva uložio tamo gde ih sad ulažem i više nikad. Dam fabrici oružja 320 miliona i kažem, gospodo moja, na kraju godina ćemo da se vidimo šta ste vi tu uradili, nije sporno, završena priča. Fabrika automobila i dobit ćete kao prošle godine, nema nikakvih problema na ovaj način, vidjet ćemo se na kraju godine, ajte sada da razgovaramo malo oko uvoza automobila i ja da razgovaramo oko investicija, to je neka druga priča, to nema mnogo veze s subvencijama i završena priča. S njima ove godine više nema razgovora oko nekih drugih stvari, ali pošto su sredstva smanjena na 3 milijardi i 800 miliona subvencija, onda mora da se daje ovdje ili onde. Da vas podsjetim da u Kragujevcu postoji Filip Tajić, koji nema ni dinara subvencija, recimo. Postoji 21. oktobar, postoji neki drugi. I sad, to je ono što ja pričam, soliti ili ne soliti. Postoje, vi vidite, neki zahtevi opravdani Filipa Tajića za nekih preko 200 miliona, 20 miliona mesečno, 240 miliona, oni nemaju ništa. I oni mogu, oni su sada na tendru i oni treba da izađu iz tog problema. Znači, ljudi iz vlade gledaju problem kakav jeste na čitavom teritoriju Srbije. Ja bih to drugačije gledao. Znači, ja bih baš to gledao, ali bih uvek davao direktno onima koji tom subvencijom ili tim sredstvima završavaju posao i rešavaju problem. Tu sad mi nastupamo i tražimo. Mi smo ti, nas treba da prepoznate kao te, mi smo ti koji traže ta sredstva i kraj je. Iza toga možemo da razgovaramo sledeće godine oko invalida, recimo u ovoj fabrici, oko nekih drugih stvari. U fabrici automobila opet da nastavimo ove investicije, dakle to će trajati godinu i po dana, dakle tih 15 miliona evra. I mnogo je lakši problem. Bićemo na daleko višoj stepenici u fabrici automobila, posebno u fabrici oružja. Dakle, ja tako gledam na tu stvar, ali zaista neke zasluge vlade postoje i tu ne možemo da kažemo da ne, s tim što ne vidimo nikakvo opravdanje za ovo što se malo razvlačimo i za ovo, ako ne daj Bože, ne bude tih para, ja onda zaista neću da ih razumem, ne mogu da ih razumem, jer nikakvog opravdanja za to neće imati. Ako ne bude tih para, šta to recimo konkretno znači za Namensku? Pa to znači da će proces oporavka fabrike, znači koji teče zaista ubrzano. Mi smo jednostavno jedna razvojna šansa ove države. Mi smo jedina fabrika, ja mislim, u Srbiji koja može da proda više robe nego što može da proizvede. Sad ćete reći zašto je to tako. Pa nemojte da zaboravite 99. bombardovanje, da smo uništeni oni kapaciteti koji su bili najmoderniji, da smo 2005. tehnološki zaostali u odnosu na pre 1980. godinu. Znači, to su sve činjenice koje moraju da se uvaže. Ukoliko bismo ovog trenutka imali investiciona sredstva da uložimo u opremu, mi bi mogli još ljudi da zaposlimo, a ne da otpuštamo. Znači, koliko još? Pa to je sad, ja teško mogu to da procenim. A u suprotnom koliko biste morali da otpustite? Pa stav vlade je da treba otpustiti još 600. Znači, i to ministar Bubalo, otvoreno, to javnost mora da zna, kaže, vi to morate da uradite. Mi kažemo, mi to neće da uradimo nikad.
Mi ćemo umjesto toga da zaposlimo ovih dana još 98 mladih ljudi. Znači, Je to opravdano zapošljavanje? Apsolutno opravdano. Znači, interes fabrike je da tu dođu mladi ljudi sa jednim posebnim obrazovanjem, umeđu vremenu se školstvo napredovalo, javljaju se nova zanimanja, recimo tehničari za numeričke mašine, kad kupite mašinu sa numeričkom upravljanjem, potrebna je druga radna snaga. To ne znači da one druge treba izbaciti na ulicu. Znači, mora se ići na jedno humano zbrinjavanje i to sve obuhvata proces restrukturiranja. A šta znači posao sa Remingtonom? Može li se u ovom trenutku na osnovu tog posla, na osnovu potpisanih ugovora, planova za neku dalju saradnju, eliminisati ili manje oslanjati na vladu i pomoć te vrste? Naravno da može. Naravno da može, ali treba ipak znati da posao sa Remingtonom ima vrednost od $3,2 miliona, što predstavlja jedno i po mesečni budžet fabrike. Znači, to nije posao koji rešava sve probleme ove fabrike. Ova fabrika je uvek živela od proizvodnje vojnog naoružanja. Kolika vrednost posla bi rešila sve probleme u Namenskoj? Da pričamo malo o nekim tržišnim uslovima, tržišnom poslovanju bez vlade i pomoći tog tipa. Naš osnovni zadatak jeste da fabriku prevedemo u jedno zdravo stanje, da sindikat dobije onu ulogu koju treba da ima po definiciji, a da poslovodstvo preuzme što više, ali to u procesu tranzicije. Mi se ne nalazimo u tržišnoj privredi, mi smo u tranziciji. Znači, to je jedan prelazni period. To je naš zadatak i mi tome težimo. Znači, koliko je to? Pa sigurno bi to trebalo da bude minimalno da zarađujemo 200 miliona mesečno. To bi bilo dovoljno da fabrika samostalno živi i to je naš cilj i imperativ. Znači, i sve ovo što radimo zaista zbog toga da bi fabriku preveli u jedno zdravo stanje, a ne da već to budemo u situaciji da tražimo od vlade. Znači, to nam nije ideja. Dajte nam investicije, pogledajte naš spot gde ministar Dinkić to obećava, ako su vam potrebne investicije, naći ćemo investicije. Dajte nam investicije, ne može da bude stav ministra Bubala šta što vi tamo zapošljavate još 100 mladih ljudi, a imate viška, zaposlit ćemo ih da zna, neka dođe da spreči. Znači, zaposlit ćemo ih. Mi mislimo i da Zastava oružja je lider i u jednim društvenim odnosima, razmišljajući da je Kragujevac prepun mladih obrazovnih ljudi koji ne mogu da nađu radno mesto sa 30 godina i mora da preuzme i tu jednu širu društvenu ulogu ako već to država ne radi. Dobro, znači, to je otprilike investicija koja je potrebna Zastava oružju. Kada se radi o automobilima, vama je za start potrebno 15 miliona evra. Ako se dobro sećam, ministar Dinkić je u Skupštini grada rekao nabavite licencu bilo kojeg stranog proizvođača automobila i dobijate 15 miliona evra. Pa rekli pa se opekli. Otprilike nisu se nadali da će to da se desi. Na sreću našu, na njihovu žalost to se desilo, sad se pokuša... A da li još uvek možete, da li ste još uvek u poziciji da kažete na našu sreću? Jer ako ministar ne odreši kesu, pitanje je da li će biti na sreću. Pa verovatno neće biti više ministar. To mu mi garantujemo. Mislim, mi ćemo ići onda na rušenje vlade. Ona vlada koja nema sluha, koja jednostavno ne mislimo mi samo na nas, mislimo na čitav ovaj grad. Mislimo na čitavu zemlju. Ovo je oporavak ne samo grada, ne samo Zastave, ne samo Kragujevca, nego čitave industrije i ovog kompleksa metalskog. Tu se jaset, pazite, pričamo o malim srednjim preduzećima otvaranje u ovom gradu. Ne možete da otvorite nijedno malo srednje preduzeće ako nemate za koga da radite. Pa neće nijedno malo srednje preduzeće da radi za Mercedes u Nemačkoj. Znači, mora da se napravi jedna fabrika, ovdje jedan gigant, da i dalje postoji kako bi radio za nas. Kada je krajnji rok da prva svota novca stigne, kako bi se krenulo? Mi smo već krenuli u neku realizaciju, ono što smo mogli sami nekim, da kažem, svojim sopstvenim sredstvima pokušavamo, odnosno napravili smo već prostor gde bi trebalo da se instalira oprema karoserijskog delova i mislim da je napravljen jedan predugovor o investicijama sa Fiatom kako bi ta oprema stigla kod nas. To je neka investicija od milion i nešto eura i to je ono što nama hitno treba kako bi krenuli u realizaciju tog projekta. To je kao prva faza, da, nakon toga bi trebalo da se ide na montažnu traku, znači montažna traka bi trebalo da se dovede u stanje koje omogućava da se to odradi i paralelno sa tim se ide sa osposobljavanjem lakirnice koja nam je, nažalost, što se u bombardovanju najsavremenije koja je bila u tom trenutku otišla, tako da mi sad faktički vrlo teško radimo na toj liniji. Da bi zadovoljili
strateškog partnera, odnosno da bi mogli da radimo po njihovim standardima, mi moramo da uđemo u inovaciju i lakirnice. Tako da nama to, kažem, u nekom procesu od nekih 6 do 7 meseci potrebne su te investicije kako bi došli do te opreme, kako bi to sve instalirali i negde u oktobru, novembru krenuli sa realizacijom kompletiranja tih vozila. Do tog momenta mi ćemo uvoziti sklopljena vozila iz Italije i to treba da ide ovdje. To je trebalo od 15. februara da počne. Već su, ja mislim, koliko juče imam najave da je to već stiglo, odnosno prvih 6 automobila da je to stiglo i da je to već taj kontingent rasprodat. Znači, ono što mi tražimo da se jednostavno reši, da se preseči, da kažu treba nam autoindustrija, to košta toliko ćemo da uložimo, pustite znači, to što treba, posle toga više nećemo tražiti subvencije, ništa, idemo na tržište, idemo na utakmicu, pa ako smo... I dokle ćete vi dati rok vladi da stigne, da kažemo... Pa to mora brzo da se radi. A šta to znači brzo? Sve mora brzo, sve dajte lufta, niko ne kaže ništa konkretno. Vidjet ćete ovih dana koliko je to brzo. A što znači ovih dana? Ček da malo vodi. Pripremite se. Imate li vi informaciju, kažete, verujete premijeru? Šta je on vama rekao? Kada bi mogao prvi novac da stigne? Pazite, prvo da neke stvari još dodatno pojasnimo. Znači, naporima ljudi iz fabrike oružja je napravljen ugovor sa Remingtonom. Dakle, imidž fabrike je bio takav, pa mi imamo taj ugovor. I to nije jedini ugovor, ne postoje još neki koji su na pomolu, a o tome da ne pričamo, i mnogo širi sa Remingtonom, ako Bog da. Vi nemate na nekim puškama drugim koje se proizvode širom neka, pa i u Rusiji, Evrope, a tu je Remington prisutan, žig Remingtona, osim na zastavnim puškama. To je također činjenica. Dakle, jedino se ima poverenje u ovu fabriku. Dodatno, znači, naš argument kad razgovaramo sa vladom. Što se tiče fabrike, tu se malo ne slažemo Zoran i ja, tačno je da je Dinkić to obećao i tu nema nikakve dileme, ali je i naporom vlade Republike Srbije došlo do potpisivanja ugovora sa Fiatom. To je činjenica i tu, znači, naporom svih, pa i vlade Republike Srbije. I nije tačno da je Dinkić iznenađen. Dakle, ne mogu da verujem da je iznenađen, ali smo vrlo jasno rekli da je obećao i postoje snimci, postoje tu, nema nikakve dileme. Čime je iznenađen? Pa kao što je potpisan, nije verovao, pa nije mogao da ne veruje, pa je sad iznenađen. Pa to bi bilo neverovatno. Ali, znači, zaista nam predstoje razgovori na tu temu i te pare moramo da nađemo. Odnosno, te pare moraju da stignu u zastavu. Tu nema nikakve dileme. Ali, znači, postoje neke činjenice. Tog trenutka, vi pitate kada je to, to je negde za naredni 15 dana. Nismo razgovarali uopšte o rokovima, mi smo sve vreme govorili treba sad ili trebalo juče. Ali to nije jednostavno. Mi, koliko god da ja mislim da nije bilo potrebno oklevanja oko subvencija za fabriku automobila i fabriku kamiona, toliko mogu da razumem do nekada, to nisu jednostavni razgovori oko namirivanja ovih potreba za fabriku oružja, opet zbog onog što je potrebno sa vojskom razgovarati, pa i sa nekim tamo kolegima ministara i s kime još već. Ali ovde je opet potrebno razgovarati malo na dužem nekom malom kanapu vezano za investicije. To također nije jednostavno s tim što taj prvi deo tih milioni nešto evra je nešto što mora stigne koliko danas. I to što vi očekujete za 15 dana? Ja očekujem da se dešava to vrlo brzo. Mi čak imamo neke najave sljedeće nedelje oko toga, ali opet da ja verujem, oni ne veruju, ja moram, nešto moram da verujem. Ja zaista ovo vrlo odgovorno kažem. Koliko god ću ja sutra da kažem i uvek ću da kažem potpuno su u pravu iza svega ovoga što oni traže stoji četvrtina Kragujevčana, tako da kažem, i to je naravno jasno. Iza tih svih radnika su njihove porodice, pa svi, ja mislim i ceo Kragujevac, onda je to jasno kako ja i šta ja o tome mislim. Međutim, ja znam kakve odgovornosti, koliko i kako premijer i njegov kabinet gleda na to. To najozbiljnije pričam. I ako je on to uzeo na sebe i pokušava da reši i potreban je određeni prostor, ja hoću da verujem da će on to da reši. Jer znam kakav je kao čovek. Vi verujete da će da reši? Ja verujem da će da reši, po meni mora da reši. Jer komplikuje situaciju koja uopšte nije za komplikovanje. Koja je tako jednostavna u suštini, jer ponavljam, nešto što nas dovodi sve na vrlo visok nivo i jednu i drugu fabriku u odnosu na ono gde smo sada i postaje izvesno da im izlazimo iz ovih svih problema koje imamo, pogotovo fabrika oružja, mora da predstavlja, da kažem tako, da dovede do jednog velikog napora kod svih u vladi da završi, iako nije lako završiti. Po meni je lako završiti sve ovo. Osim investicija koje su obećane na kraju krajeva, nešto što je obećano, pa ništa nije terao, nego jednostavno ja kad obećam nešto, ja dobro razmislim šta kažem. A recite mi, kad razgovarate sa premijerom, sa ministrima, nailazite li na otpor u smislu dokle više Kragujevac, dokle više Zastava? Nikakav otpor kad je u pitanju premijer, nikakav. Verujte, nikakav i njegov kabinet, ali nailazim na otpor. Nikakav otpor tu, ali nailazim na otpor koji je pomenuo
gospodin Mihajlović, kad su pojedini ministri u pitanju, nekako im je Kragujevac trn u oku. U kom smislu? Šta vam kažu? Pa evo, u smislu, evo, gotovo će se smučiti Srbiji koliko taj Kragujevac dobija i koliko taj Kragujevac traži i na koji način to traži. I mislim, i drugi valjda postoje u Srbiji, mi kažemo da postoje, ali neke stvari pored. Ako je činjenica da smo mi iz Fonda za razvoj u prošloj godini za male i srednje preduzeća projektima uzeli polovinu i više sredstava od onih koje je fond dao u čitavoj Srbiji, to znači da je Kragujevac više vredi od ostalih. Nek se ljute. U kom smislu? Spremniji smo, obučeniji smo, sa tradicijom većom i tako dalje. Tako to isto važi za fabrike. Jer pazite, tamo je sve ono što je krem, ja bih rekao od mašinskih inženjera, od ekonomista, od svih ostalih i u jednoj i drugoj fabrici. I prema tome, ti su ljudi nekim naporom u preteškom vremenu doveli fabrike na ove nivoje. E sad samo malo tražimo. I zaista smo tražili više. A opet sa opravdanjem. Jer se to vraća u budžet. Malo pre on pomenuo šta to znači. Dakle, ako proizvodimo tih 12 ili 15 hiljada automobila, pa to će mnogo značiti za budžet Republike Srbije. To nisu tek tako date pare. A da li se vi slažete sa tvrdnjom koju je gospodin Mihajlović pre 2-3 nedelje prilikom gostovanja u istoj ovoj emisiji izneo da ministar... Samo da ne misle da se mi svađamo nešto. Rekao da ministar Bubalo teži da zatvori Zastavu i da fabriku automobila, odnosno proizvodnju automobila, preseli u svoj rodni grad. Prvo, ja to ne mogu da, mislim, ne može mi dođe u svest da to neko može da kaže. Proizvodnja automobila je, kako je malo prečeno, najkomplikovanija proizvodnja posle proizvodnje aviona. To je sigurno. Mislim, to nek me svako tumače kako god hoće. Da neko sad to premesti, recimo u Kikindu, to mi ne razumemo. Da na neko drugo mesto, opet mi to ne razumemo. To ne samo što mnogo košta, nego zato je potrebno mnogo obuke, mnogo drugih stvari koje su vezane za to. Dakle, to je za mene neverovatno. Da je to rekao izvesno jer su oni čuli. Ja to što je rekao niti ću da tumačim, niti razumem. Zato kažem, pa je to realno? Ne, apsolutno. To ne da nije realno, to je, ajte da ne preteram da ne kažem, to je tako, mislim da je to ishitreno rečeno. Ajte da, malo birkam reči. Je li ishitreno ili s namerom i ciljem? Ne znači mu ništa koje je namera. Nije ni namera ni cilj, jednostavno nisam rekao da će da preseli ovu fabriku odavde, nego da će ovu da zatvori, a da otvori novu. Nikome se ne isplati da ovo seli. Naravno. Mislim da može da se seli... Pa dovoljno je samo da zatvori, pa čak i da ne otvori u Kikindi, ako je to namera. A odakle vama te informacije? Verovatno da ovoj zemlji treba autoindustrija, ili tako? Ja vas pitam, odakle vama te informacije? Je li to provereno, je li su pouzdane? Već u Kikindi se već radi nešto što u njegovoj fabrici Kotrljećih ležajeva radi se za Opel. Znači nešto oni već rade i imaju kontakte sa tom firmom. Tako da već ima nekih priča, odnosno naznaka da i to može da se desi gore. Tako da prvo ja neću da verujem, a izjava je bila samo da bi predupredio nešto što se možda valja iza brda. Jednostavno neću da dozvolim da se ova fabrika ugasi, a da bilo gde na drugom mestu pravi nešto novo. Jednostavno mi tražimo da u ovom gradu zaživi ova autoindustrija, pošto imamo tradiciju, pošto imamo dugogodišnju ovde radnike koji su, malo pre smo pomenuli inženjere, ekonomiste. Ali to su radnici, pazite, imate toliko vi ne možete da verujete od čega i sa čime mi napravimo auto. Ovakav kakav jeste to tako, ali mi smo tehnološki dosta zaostali, 15 godina se ništa, odnosno 20 godina se ništa nije ulagalo, 2 puta smo bombardovani, sami smo se obnavljali i jednostavno sa tom opremom teško možete napraviti neki bolji auto. A da i vas pitam, verujete li vi da imate poslovodstvo koje može ovaj projekat, znači ovu ideju do kraja da realizuje? Pazite, sada dovedete u Zastavu Einsteina, ja mislim da ni Einstein ne bi mogao da reši problem bez pomoći države. U onom trenutku kada menadžment, odnosno kad budemo dobili poslodavca ili nekoga ko je stvarno sposoban i budemo krenuli sami, onda će sigurno sindikat drugačije da se postavlja prema menadžmentu. I sada ih sigurno kažemo da su dosta inertni, da dosta su popustljivi, odnosno dosta poltronišu ovoj vladi, zato što su ih oni postavili. Pa sad neće idu nekom linijom nezameranja, pa onda Juga je malo pre rekao, gurnu nas malo ispred. Da idemo mi malo da se svađamo sa njima. Kako gurnu? Vi dozvoljavate da vas gurnu? Pa ne dozvoljavamo, ali meni ništa ne znači ako mi neko sutra dan što ću ja da smenim nekog direktora ili sindikat da smeni direktora ako fabrika dođe u situaciju da sutra radnici ne mogu da dobiju platu. Ništa nam to ne znači. Nismo rešili problem. Znači, problem možemo zajednički da rešimo gore i za sada ga zajednički rešavamo i s pomoć grada i ovih ljudi ovde,
Vidjet ćemo, gradonačelnik pokušava da dođe do vlade. Mi ćemo od sutra već krenuti u neke pripreme, pa vidjet ćemo ko će pre da dođe. Pripreme za šta? Pripreme za proteste. Pa ćemo vidjeti ko će pre da dođe do vlade. Da li gradonačelnik ili mi. Ali ako mi dozvolite, mislim, vi ste potegli jedno jako važno pitanje. Dakle, da li je ova radna snaga koja je Zastava ima spremna da proizvodi kvalitetan automobil? Ja odgovorno tvrdim da. Spremna kao i sve fabrike u svetu. Sa istom opremom kao te fabrike u svetu, potpuno istog kvaliteta automobila možemo da pravimo. Ovo je tačno što je gospodin Mihajlović rekao. Znate sa kakvim alatima se raspolaže. Zbog toga se i očekuje ovih 15 miliona evra. Mi smo tek onda spremni da proizvedemo kvalitetno ovaj automobil Zastava 10. U istom kvalitetom kakav je Punto koji proizvode Italijani. A da li je starosna struktura zaposlenih u Zastavi u ovom trenutku adekvatna? Ona jeste, upravo je malo prerečeno kako to se razmišlja. Nije slučajno sad ovo s ovih mladih stotinak ljudi, nego i novih možda stotinak, opet mladih koji bi uz ove starije se obučilo. Jer pazite, ipak je zanat. To iskustvo koje recimo posebno imaju ljudi u Namenskoj je jedinstveno iskustvo. To kogod dođe, on to vidi. Ti mladi ljudi koji su završili škole, možda i više škole nego ovi stariji, jer su sad i drugačiji uslovi, uz ove starije sa takvim iskustvom zaista mogu da postanu vrhunski majstori. I upravo se ide na to da se mladi ljudi zapošljavaju, pa će to biti i u fabrici automobila. Ako se sve odvija kako mi planiramo da se odvija, oko 800 radnika se očekuje novih u fabrici za proizvodnju Zastave 10. Verovatno nešto sa ZZO-a velika. Mi očekujemo da većina bude sa ZZO-a. Naravno, nije bitno, ali je to rešenje. Znači, 800 radnika se povlači u većini sa ZZO, ali znači povećanje broja radnika. Opet kad se proizvodnja digne na viši nivo, misli se posebno na Zastavu 10 i možda na neki drugi model, onda opet novo zapošljavanje i opet novu obuku i opet novo ulaganje u opremu. A bez toga, kad postane fabrika stabilna, kad može da se samo finansira, nije nam potrebno ni ništa od subvencija, pa mi to i ne želimo. Dakle, ona sama 15 miliona evra, to nisu neke pare za fabriku koja recimo proizvodi 30.000 automobila. Uopšte nisu pare. Ali dajte da dođemo do tog nivoa. Hajde jedan po jedan. Da mi kažete otprilike vreme, odnosno rok, kada očekujete da će ova priča sa Zastavom da bude potpuno završena, odnosno kada se radi o zahtevima sindikata i odgovoru vlade. Bio on pozitivan ili negativan? Kada vi, gospodine Mihajloviću, očekujete da taj Gordijev čvor konačno bude razrešen ili u pozitivnom ili u negativnom smislu, kako po Zastavu, tako i zaposlene? Pa ja više ne očekujem da će to biti pozitivno. Mi ćemo morati da nateramo vladu da to reši. I mislim da ćemo biti prisiljeni, nažalost, da krenemo ovo što smo pokušavamo na svaki način da ne maltretiramo ljude, da ne izlazimo na ulice, da ne pravimo ovo što ćemo na kraju morati da uradimo. Sva ta obećanja, mislim, mi smo već siti tih obećanja i sve to što se obećava i to verovanja i neverovanja. Mislim, više ne verujemo nikome. Jednostavno, izborit ćemo se sigurno da sami, da ta fabrika profunkcioniše, da više u nekom narednom periodu ne molimo ni jednu vladu, ni za kakvu pomoć, ni za kakvu solidarnost. Hoćemo jednostavno da fabrika dođe na onaj nivo gde će moći sama da samu sebi izdržava. Ali ne čusmo koji je rok. Možda će gospodin Ristić da nam kaže koji je to rok. Oružari su uvek bili jasni, koncizni, precizni. Apsolutno. Koliko ste vi još spremni da čekate? Pa veoma malo. Znači, vreme prolazi i to za nas znači dalje nedostatak investicija. Znači, u toku sljedeće nedelje biće donete sve odluke koje su potrebne. Znači, to ćemo učiniti u sastavu sva 3 odbora sindikata najvećih fabrika. Znači, obećanja tipa koje su data u maju prošle godine više ne mogu da nas zadovolje. Ja mogu danas da kažem da mi je žao što se dogodio taj 13. maj, što su došli tada i zato što smo odustali od onoga što smo imali nameru da učinimo, a ja podsjećam da smo imali prijavljeno 10.000 ljudi po imenima da ide za Beograd i jedan veliki broj da ostane i da spava ispred Ministarstva privrede dok se problemi ne reše. Da li je to plan za sada u slučaju da ne dobijete pozitivne odgovore na zahteve? Pa to vam neću reći. Danas mi smo inovativni, znači imamo nove ideje, nećemo da se mučimo sa ljudima. Pre svega očekujemo od političara iz ovog grada da nam pomognu. Znači mi smo održali jedan sastanak, pozvali sve poslanike grada Kragujevca, tražili da se oni izjasne da li će posle ovoga da podržavaju vladu. Znači, ja moram da kažem da je naše zahteve podržao i potpisao gospodin Aleksandar Radosavljević i gospodin gradonačelnik. Da je Srpska radikalna stranka uputila dopis gdje kaže da podržava naše zahteve i da je telefonskim putem to učinila gospođa Snežana Patić Akcentijević. Znači, samo dvoje su potpisali. Ponavljam, gospodin Aleksandar Radosavljević i gradonačelnik i oni su na taj način rekli da su uz
te radnike u zaposlene. I ja pozivam sve naše radnike da cene na narednim izborima ko je za njih i da tako glasaju. Znači dubinu... Za gospodina Stevanovića i za Radosavljevića. Apsolutno tako. Znači, cenit ćemo samo dela. Dubinu i složenost situacije u Kragujevcu najbolje je definisala vlada, dajući Kragujevcu status devastiranog područja. I za te jednostavne latinske reči krije se jedna naša strašno teška reč koja znači opustošenost. Znači, mi smo doživjeli uragan, orkan, znači šta smo mi? New Orleans srpski. Znači, i posle toga jedan ministar kaže sa 450 miliona subvencija namenskoj ima 0. I ja mislim da mnogo ljudi u vladi ima zle namere prema ovom gradu i to mogu da ilustrujem. Ako potpredsjednik vlade, gospodin Labus, kaže zašto ima neku tamo pušku koja zastaje na 11. metku, mislim, nepitan u emisiji, očigledno sa namerom, a što, da ne upotrebi neku tešku reč, govori neistinu, onda se radi o lošim namerama. I to mora da se ceni. I mora da se ceni na izborima da nam se to više ne bi događalo. I pitanje za gradonačelnika. Dokle će ministri davati obećanja koja teško mogu da ispune i da li ćete vi te ministre podržavati ukoliko oni ne ispune obećanja ovih radnika koje vi podržavate? Ja mislim da je gospodin Jugoslav to već rekao. To je činjenica, dakle, i rekao još nešto. Oni će tokom sledeće nedelje doneti neke odluke. A ja se nadam da će u toku sledeće nedelje vlada da reši ove probleme. Neka bude da sam ja loše procenio, moje je da procenjujem, možda sam loše procenio, očekujem da sam dobro procenio. A ako sam loše procenio, vi ste čuli da sam ja jednostavno, shvativši da je to potpuno na mestu što se traži iz ovih fabrika, rekao u tom trenutku ja više ne mogu da ulazim u parlament i neću da ulazim u parlament i sve sam time rekao, dakle, zahtevi su na mestu, ali se meni čini da će vlada da ispuni te zahteve upravo u toku sledeće nedelje, dok se neke još konsultacije završe, ukoliko ne, sindikati rade svoje, ja sam rekao kako ću se tada ponašati. Samo da napomenem, ukoliko mi budemo krenuli, pa nam se ponovo desi kao što se desilo 13. Dolazak ministara. Teško da ćemo ovog puta to tako. Onda će drugačije da pričamo. Je li to vaše obećanje? Da. Činjenica da ovu emisiju prati veliki broj Kragujevčanja, u prilog tome govori veliki broj pitanja koji je stigao. Ja verujem da ćete vi moći da odgovorite bar na neko od njih, zato vas molim da budete kratki i koncizni. Pitanje koje je postavila Slavković Nada, da li moja ćerka može da se zaposli na mom radnom mestu, pošto sam ja otišla u penziju posle 35 godina rada u fabrici automobila? Pa mi imamo, da kažem, prijavljeno blizu 1600 dece naših radnika koji očekuju sada, ako se bude rešilo nešto oko punta, svi su na nekoj listi čekanja i bit će neki kriterijum će da se napravi. Jedan broj mladih ljudi će sigurno ući u tu fabriku novu, odnosno za izradu punta, odnosno zastave 10. Jedan broj će ljudi sa ZZO. Tako da ja ne mogu nikome da dam obećanje da li će biti njena ćerka ili nečija, ali jednostavno probat ćemo da prvo ispoštujemo neke kriterijume, da dođu sposobni, stručni ljudi, baš za ona zanimanja koje treba. Znači, isto pitanje postavlja i Marko Kutlača iz Kolonije, čiji roditelji su proveli 70 godina u zastavi. Dimitrije Tucović. Ili ne, Toza Dragović. Još jedno pitanje, kaže gospodin, ja sam radnik zastava kamiona na ZZO-u. Pita gradonačelnika i predstavnike sindikata ko je osoba koja može da pregovara u naše ime, odnosno ime ljudi koji se nalaze na ZZO-u i da li vi primećujete da smo mi prevarnjeni i izmanipulisani? Prvo, tamo postoji sindikat, tako, i oni su ljudi uključeni i to vrlo u te razgovore. Sećate se da smo prošle godine izdejstvovali da se produži godinu dana ZZO kao firma koja postoji. Cilj je da se u ovoj godini dobar deo tih problema reši. Ja nisam siguran da će to biti moguće, ali je sigurno da oni neće biti izmanipulisani i sigurno je da će se o njima voditi računa na onaj način kako svi to očekuju. Zna se šta je doneto kao odluka pre 5 godina za ZZO i ova vlada je to nasledila, praktično je to stvar vlade. To je volja radnika, ili da se vrate u zastavu ili da se taj njihov problem reši na njihovo zadovoljstvo. Da li ste da dodate nešto? Da, za ZZO. Mislim, i to govori o težini situacije u Kragujevcu. Znači, nad Kragujevcem 2001. godine izvršen eksperiment. To se malo zna u javnosti. Jedan model koji je primenjen u istočno-nemačkom gradu Cvikau
prilikom integracije istočne i zapadne Nemačke je pokušan da bude prenešen na Kragujevac. To nije učinjeno nigde, znači u Srbiji, sem u Kragujevcu. I zato Kragujevac ima razloga da traži poseban status i da zahteva takav status i zbog ljudi sa ZZO-a, jer taj eksperiment koji je sa njima učinjen nije okončan. Znači, to su sudbine hiljade ljudi. Ja vas molim za kratke odgovore. Minimum 30 pitanja imamo za predsjednika Namenske. Maksimović Dušanka, bivši radnik, pita šta ste uradili sa akcijom vraćanja na posao jednog od supružnika sa ZZO-a, kao što ste obećali 2002. godine? Pa ja ne znam da je takvo obećanje dato, uopšte da se vrati neko sa ZZO, jedan od supružnika. Mislim da je o tome trebalo da se vodi računa kada su ljudi odlazili. Dobro. Zašto nema predstavnika 21. oktobra u ovim razgovorima i kakvo je stanje te fabrike? Šta da očekujemo? Pita Radana iz te fabrike. Ovo je tema vezana baš za ove dve fabrike, a i 21. oktobar u sklopu nekada bio zastave. To jeste isto kompleksan problem i tu je potrebno restrukturirati firmu. Kao što sam pričao da treba, i to se sada radi, bit će to u Filipu, tako je to potrebno i 21. oktobra. Vrlo perspektivna fabrika koja ima šansu. Lela pita kada će biti privatizacija autosaobraćaja i kada će tender biti raspisan. Ja mislim sada i to je već u toku, a ne znam na koji tender misli. Ako misli na tender za autosaobraćaj, ako misli da tender za vožnju u gradu, ja mislim da je taj deo negdje u martu predviđen. Nadam se da će autosaobraćaj ostati i dalje kao većinski prevoznik. Bogoljub Nešić iz Svilajnca, pitanje za gospodina Mihajlovića. Naša firma Zampress Swiss pripada Zastava automobilima i nema perspektivu da proradi. Šta će biti sa njom, kao i nama koji smo na ZZO-u? Ja stvarno ne znam koja je to firma Zastava. Da li je to možda greška neka u... Zampress Swiss. Vjerovatno da je privatizovana firma pa je promenjen naziv. Pretpostavljam da se radi o Svilajncu, tako? Da, Svilajnac. Pretpostavljam da se radi o fabrici koja je radila neku vičanu robu i oni su otišli u stečaj. Posle toga imali su neku problema sa gradskom vlašću oko imovine, to je na sudu, na trgovinskom sudu, tako da ima velikih problema oko toga. Je stvarno, ne znam, to pitanje verovatno ili za poslovodstvo Zastave ili za gradonačelnika Svilajnca. Ja bih generalno rekao za ljude sa ZZO-a, neka se pridruže našim protestima, nećemo ih zaboraviti. Kao što ih nismo zaboravili i u maju prošle godine, aktivnostima ova 3 sindikata produžena je njihov boravak za godinu dana. Gospodin Pešić pita gradonačelnika zašto ovde priča jedno, a na Palmi drugo. Zašto svuda različito priča? Potpuno isto, ama od reči do reči. Samo ne znam da li vam slušao pažljivo tad i sad. Tad sam verovao i sad verujem u ista je priča, potpuno ista priča. Znači, a ovo oko potpisivanja, znači to je bilo ima 20 dana, možda ima i više. Za? Za potpisivanje ovo. Kad je bilo da samo nas dvojice smo potpisali, ima 20 dana. Da. Znači, nema... Još dva pitanja isto za 21. oktobar. Očigledno da su njihovi radnici veoma zainteresovani za sudbinu fabrike. Predsjedniku sindikata Namenske pitanje, opet, šta je s akcijom vraćanja na posao jednog od supružnika, kao što je obećano 2002. Ranković Stojanka iz Ortoteksa pozdravlja goste, posebno gradonačelnika, i pita žene iz Ortoteksa su izbačene bukvalno na ulicu, šta će biti sa njima. Komercijalna banka priča da penzionerima daje kredit, a to nije tačno. Šta je sa tim? To je veliki problem. Ortoteks je veliki problem. Sretili smo se sa njima puno puta, znate u kojoj su fazi. Mi smo ih pomogli, kad je bila jednokratna pomoć, bit će jako teško da se izvuku iz te krize. Još jedno pitanje za vas koje su postavili 19 radnika Filipa Kljajića. Prvo pitanje je kada mogu biti primljeni kod gradonačelnika. I kažu, čujemo da gradonačelnik kaže da će Filip sam rešiti svoj problem. Filip je već 5 puta bio na tenderu i niko neće da ga kupi zbog prezaduženosti. Nije samo to. Jutro su bili ljudi iz Filipa kod mene. Vi znate, kad se uđe u tu proceduru, jako je teško reagovati. Da podsjetim da sam ja pre godinu dana govorio da Filip takav kakav jeste ne može da se privatizuje i onda sam bio trnuo oku svima redom što sam to rekao. Jednostavno je bilo potrebno razdvojiti ga na celini ili restrukturirati, kako vole da kažu neki drugi. To će sada verovatno da se desi, ja mislim u sredu da će to biti tema na agenciji ili u agenciji i to će tek tada biti moguće ili će da se nađe neki drugi način. Mislim da ima veliku perspektivu Filip i očekujem da se privatizuje na taj način vrlo brzo. Ja znam koliki su interesi za jedan ili dva pogona. Što se tiče prijema kod mene je gužva sve vreme. Mislim, ja sam tamo, jutro se recimo mene čekalo 50 ljudi u 6:30.
Da. Neka se najave, ako je kolektivno, znači to uopšte nije sporno, samo mora da se zaista nađe vreme za to, ja ne mogu da se živo Za vas još jedno pitanje postavila... to je sigurno. Pitanje postavila Stevanović Rada, pita kada će biti isplaćene otpremnine za radnike ZZO. Ne znam na koje otpremnine se misli. Ako mogu ja, pošto sam malo više možda u priči, bila je jedna akcija prošle godine da oni ljudi koji imaju 2 godine do penzije uz neku otpremninu odu na tržište rada i mislim da je sad ovaj krug i mislim da će negde sredinom marta krenuti ta isplata. To je sad bilo na savjetu za zdravstveni I mi imamo neku ideju da to proširimo malo i na ove fabrike kako bi ove ljude koji su već pred penzijom, 2 godine do penzije, kako bi malo podmladili, odnosno pokušali da sa nekim ljudima koji bi otišli iz fabrike nadomestimo to povratkom ljudi sa ZZO-a. Pita vas kolega, predsjednik sindikata Zastava kamioni, gospodin Ćurčić, šta je kao rezultat postigao za kamione u pregovorima koje je ovih dana imao sa predstavnicima vlade i da mu to malo pojasnite? Ja? Da. Gotovo ništa, jedva smo se izborili za nekih 19 miliona, ako sam dobro zapamtio, da bi oni primili plate, dakle na istom su nivou kao i ljudi iz fabrike automobila i za njih važi isto. Znači oni su tražili da se tih 80 miliona raspodeli za februar, mart i april, znači 20, 30, 30 miliona, da onda oni iz svojih sredstava prežive, uslovno tako kažem, maj i juni, da onda od 1. jula idu na tender. To je bio njihov zahtev. Čak i to nije udovoljeno, što ja niko ne mogu da razumem, ali kažem, očekujem da se sve to razreši u narednoj nedelji, ako Bog da. Još jedno pitanje za vas. Da li još uvek pretendujete na deo stare fabrike Zastava kamiona u vezi sa planiranim sajmištem? Ne, to je prostor za koji ja i danas mislim da je dragocen za grad, da ga treba sačuvati, da ga ne treba privatizovati. Vidjet ćemo, mislim da postoji dobra volja i vezana za Podrumče sa Zastavom oružje, sa fabrikom oružja, tako da taj deo treba da bude zaštićen i da bude gradski. Samo treba da nađemo način kako to da uradimo, ne mora da bude sajmište, možda bude nešto drugo za kulturu ili za nešto treće. Tako da je to nešto što je jako važno za grad, od toga može da ima koristi i mora da ima koristi fabrika kamiona. I još jedno pitanje za predstavnike sindikata. Zašto na posao primate samo decu zdravstvenih radnika? Ja vas molim samo kratko, pošto je vrlo malo vremena ostalo do kraja. Očigledno se radi o grešci, verovatno decu zastavenih radnika. Piše zdravstvenih. Možda je kolega napravio grešku. Zastavenih. Ne, to nije tačno. Prilikom poslednjeg primanja, tačno je da dominantno su primljena deca naših radnika, ali su primljena i druga. Mislimo da je dobro imati jednu porodičnu tradiciju da rade generacije u toj fabrici. Mislim da je to dobro, iskustva se prenose. Ne vidim ništa loše u tome. Stvar tradicije, jel? Da. Gospodo, hvala vam na gostovanju. Već sledeće nedelje znaćemo kakva je situacija, ko je kome verovao i da li je uzalud verovao. Pa to nas i pozivate sledećeg petka, evo tu smo. Vi se pozivate sami, već ste se odomaćili. Da li ste završno reč ili nešto samo da dodam. Vidite da je ovde cela privreda Kragujevca u vrlo teškoj situaciji. Sledeće godine ne možemo da očekujemo subvencije, niti očekujemo da će neko da nam daje neku milostinju dalje, niti želimo to. Na što će da liči ovaj grad krajem 2006. godine. Zastava kamioni, pitanje je tendera, ako ne odu na tender i ne prodaju se, idu u stečaj. Fabrika automobila također nema neku perspektivu ako ne budemo ušli u ove finansije. Sve fabrike, znači ZZO se gasi sledeće godine ako ne budemo produžili, ne nađemo neko rešenje. Znači u jednom trenutku ćemo krajem 2006. imati 30.000 ljudi koji će ostati bez posla. Mi to ne smemo da dozvolimo. Dobro, u narednih nekoliko dana preostaje nam samo da se nadamo da je gradonačelnik u pravu i da su vaša očekivanja opravdana. Da su predviđenja okej, nije u pravu. U pravu zato što ste verovali premijeru. Ja mu verujem, evo i sad kažem. Hvala vam na gostovanju. I nadamo se da će sledeća prilika kada ćemo se sresti u ovom studiju biti malo svečanije i veselije. Ili u studiju ili na ulici, sigurno. Na ulici, da. Dobro, tamo će da bude studija. Da. Hvala vam najlepše još jedan put. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnju.